Ćao ljudi, evo nas opet, nastavljamo priču od juče, ali ovog puta ću malo više stanem na stranu trenera i roditelja, jer objasnit ću malo drugačiju situaciju. Naravno, ovdje ne želi da bude kao da ja biram nečiju stranu. To sam rekao opet, krivci nekako svega toga, na kraju budu roditelji, jer oni su ipak zaslužni za oblikovanje i vaspitanje deteta. Naravno, dete je dete upija razne utjecaje sa strane, sad roditelj tu mora da handluje i da vidi šta će on tu da uradi. Početak ove cele priče jeste u tome da su deca previše razmažena. Kao što ja mislim i naslov klipa, vidjet ću kako ću staviti naslov, ali mislim da će tako biti. Uglavnom, deca su previše razmažene i to je definitivno u današnje vreme. Mnogo ih brane, mnogo su čak i roditelji stavili na njihovu stranu i nije to toliko loše, ono, svakako se treba boriti za sebe, treba se boriti za svoje dobro, ali treba ići u nekim granicama normalno i shvatiti kada i kako trebaš da postupiš. Evo baš malo pre sam bio u Big Fashionu dole, tržni centar, i vidim, znači, kako je uletela jedna keva za jedno svoje dete, malo, ono je da se prekrstiš i levom i desnom, ono potpuno nema smisla, znači uleće tamo za nju zbog neke najbanalnije stvari, zbog jedne najobičnije gluposti, uleće i kreće pravi neki haos tamo da zove menadžere, ovo ono, i naprej jednostavno radnicima problem nizašta, bukvalno. Bio sam tu, ispratio sam, neću kažem celu situaciju, zato što nisam imao vremena da gledam šta oni rade, ali jedan deo situacije sam ispratio i ono je bilo, Bože me sačuvaj, kažem, znači ima jednostavno ograničenje kada, kako treba da se uradi. Deca, kažem opet, jesu razmažena, kada dođu na trening, ono, kada ih pratim šta rade, kako rade, pokušam uvek da na lep način kažemo, onda ako ne ide lep način, pokušaš da podvigneš, ako ne ide opet, onda šta da radiš, jednostavno ne možeš ti pretrano da utičeš na to dete, nisi mu roditelj da ga prevaspitavaš, šta drugo da radiš. Ali opet, pokušava se uvijek nekom normalnom pričom. Deca su danas razmažena ne u smislu da su bezobrazna, naravno toga uvijek ima, toga je uvijek bilo i nije to ništa novo, nikakav nov, da kažem, nikakva nova pojava. Ali razmažena su u smislu da idu uvijek linijem lakšog, manjeg otpora i to je nešto što u priči sa Trinkjerijem, kad smo razgovarali na onom kampu Košarka bez granice, mislim da sam to spomenuo u jednom klipu i da sam baš imao eto, jedan jako lep razgovor sa njim, jedno lepo pitanje sam mu postavio, motivacija dece u sportu, gdje sam baš, vezao sam se za jedan primjer u svom klubu, strašno talentovano dete, znači neverovatno talentovano dete koje ne želi da radi jer jednostavno nije motivisano i delo je kao da uopšte nema motiva ni za što u životu. Neću da imenujem nikoga, niko ne treba u ovome da se pronalazi u ovom trenutku, ali iako hoće se pronađe, ovo je samo pozitivna priča iz koje treba da izvuče neku pozitivnu stranu. Kažem, Trinkjerijev odgovor je bio kratak i jednostavan. Mislim, priča je bila dugačka jer smo kasnije dalje, naravno, širili neku priču, ali kratak i jednostavan. Ako dete ne želi da trenira, ono neće trenirati. I to je jednostavno. Ne možeš ti u njega, ti možeš da ga motivišeš na kratke staze, da pokušavaš nekim pričama, razgovorima, nekim motivacionim govorima, da ga probudiš za jednu utakmicu, za jedan trening ako je već pao, i to je nešto kako možeš da podigneš dete, ali ti ne možeš neko dete koje uopšte nema motiv ni za što u životu, koje je bezvodno za bilo šta, što je ogroman, ogroman problem, da ne znam sad motivišeš da radi nešto više. Može na duže staze, da onako što sam juče govorio, polako mu ulaziš u mozak, polako pokušavaš da nekako sebe staviš na neku višu lestvicu u njegovom razmišljenju, jednostavno da stiče malo bolje mišljenje o tebi, i to je jedan težak, dugačak proces za koji treba imati mnogo vremena. Ovo je pre svega savjet za trenere. Kažem, jedan dugačak proces za koji treba imati puno, ja kažem, i vremena, i strpljenja, i želje za tako nešto, naravno, i to se ne radi sa svakim, jednostavno vidiš, ti kao trener ne možeš da imaš takvu posvećenost za, ne znam koliko, 100, 150, 200, 300 klinaca u klubu, koliko imaš, ali onako biraš, vidiš ko može, šta može, i to je jednostavno selekcija opet neka. Mesto recimo gde, odnosno klubove gde ima manje ljudi, ono, ne znam, do 100 ljudi, kao što je slučaj ovamo gde ja radim, može da se posveti pažnja maltene svima, manje više, ali opet može da se posveti pažnja svima, i to se uvijek trudim da iskendujem sa svima, da probam da probudim svakog kada vidim da je uspavan, da probam da ga posreknem, da malo spustim kad vidim da je previše, da se previše podigao, jer jednostavno to je posao trenera da drži
igrača na jednoj liniji, neki normalno, da kažem, ako odigra utakmicu da da preko 30 poena, da jednostavno pokušaš da ga spustiš malo, da kažeš, e, ok, to je bilo sjajno, ali idemo dalje, nije to svaka utakmica. Ako da, ne znam, ako ne da ni jedan poen, onda da malo da ga podigneš, da kažeš, ok, to je bilo sada, probat ćemo da radimo što jače, da bude malo bolje kasnije. I u principu, oni igrači koji su psihički slabiji, koji idu linije manjeg otpora, kojih je sve više, nažalost, podleći će posle prvog problema i onda će tu biti veliki problem gde ćemo mi morati da ih vraćamo mnogo jače. E, sad, problem svega toga dolazi opet iz kuće na neki način, naravno iz okruženja i tekako, ali iz kuće. Zašto? Zato što pre svega, opet, vraćam se na onaj problem od juče, ko nije pogledao, neka pogleda pretposlednji klip, gde roditeljima je mnogo lakše da daju telefon detetu da se on igra još kad je beba, znači što je meni apsolutno, daješ telefon bebi, da mu telefon, on se igra tamo, čačka nešto, glupira se i ovaj može lepo da uživa, da radi šta hoće, gleda televizor, čačka svoj telefon ili šta već. To nije način kako treba i onda iz toga šta posle proizilazi, dete koji voli da igra igrice stalno, igra po ceo dan, ne odvaja se uopšte od kompjutera, kada dođe na trening uopšte ne želi da trenira i to stvara problem toga da dete bezvoljno uopšte ne želi da ni da pokuša bilo šta da radi u životu, njemu su dovoljne igrice, virtualni svet izlazi, potpuno izlazi iz tog nekog realnog sveta i to je za njega apsolutno sve, ne želi uopšte ništa da menja za to. Tako da, opet kažem, problem potiče iz kuće, nisam govorio ovde da su deca razmožena u smislu da su bezobrazni, ima i toga i tekako ima, ja se sećam kad sam bio mlađi, ma gdje, da nekom starijem kažeš neku reč, odmah preko usta ide. Kad ti nešto kaže, moraš da poslušaš i ono. Jednostavno, takav neki način vaspitanja, ne samo kućnog, nego i uličnog, naravno, je prouzrokovao da budemo takvi ljudi kakvi smo danas. I to nije samo sam, naravno, to nije bilo ono, ne znam, pojaviš se on ti iz, ono, red radi, dođi i izlupetate. Ne, naravno, svi smo tu bili drugari, svi smo bili dobri međusobno, ali znao se jednostavno, stariji si, moraš da ga slušaš i to je kraj priče. Danas toga nema, zašto? Zato što od kuće ih previše štite i to jeste veliki, veliki problem. Greši se recimo to i što kod kuće ima dosta takvih nekih problema gde ne zna se ta neka hijerarhija, gde će dete da dođe i kaže svojima bilo šta, znači onako da ih uvredi najgrojeće, samo da ćuti i da gleda kao šta, ono, šta sad uvredi. Opet, nekad se znalo, kažeš nešto, kraj priče. Treba pomalo i toga imati, naravno, to je sve nekako normalno i opet, ne treba naravno doći i čekirati ono čisto red radi kao je, ajde odradio sam ono, udario sam ti, to je kraj priče, ne, daleko bilo, ali treba imati tu neku čvrstu ruku i treba znati ishendovati sve to u najboljim situacijama. Naravno, treba izbjegavati takve stvari, ali kažem, mnogo su deca razmožena, mnogo to predstavlja problem ne samo nama kao trenerima, ne roditeljima samo, nego će predstavlja klincima ogroman problem u nekim narednim godinama gde će očekivati da im svi povlađuju. Ne, toga nema, znači život ni najmanje nije takav, niko neće da povlađuje, svako će da fura neku svoju priču i to će biti potpuno normalno, neće nikoga život da mazi. Na to moraju klince se navikavaju. Juče sam napravio klip gde sam branio malo više klince i gde sam govorio da roditelji često prave greške i verovatno je bilo pametnih klinaca koji su doneli ono telefon, ne vidi šta je Pavi rekao ono, ja imam potpuno odgovornost za sve što ovde vama pričam, trudim se da u klipovima nikad ne psujem i zaista to mislim da nisam uradio do sad, možda jedan po dva put sam uradio, ono, omaklo se. Ali imam potpuno odgovornost za neke stvari koje ja govorim i trudim se maksimalno da edukujem djecu koliko je gotovo moguće. Naravno, gledajući YouTube, jako malo YouTubera takvih ima i jako malo njih se trudi da priča neke korisne stvari. Sad opet, ovo što ja pričam je uglavnom korisno u svetu košarke, znači ono, uglavnom u svetu sporta, kada dajem neke treninge, trudim se da dam to za sve kategorije, ne samo za seniore. Tako da, kažem, trudim se da kažem neke stvari koje će značiti klincima. Bilo je sigurno klinaca koji su juče nakon onog klipa odneli kao ej, mama, tata, vidite šta je rekao, vi niste u pravo, vi niste ovo, niste ono. Ajde sad idete, pokažite ovaj klip ko je u pravo, mislim. Samo hoću da kažem, nema krivca, ali zna se ko nekako treba da bude tu glavni, ko da vodi glavnu reč.
čija reč treba da bude zadnja, ko treba da se poštuje i naravno ne trebaju deca da budu ono slepo kao evo on je stariji, ali neki klošar, sad ću njega, ne, naravno, ne to, mislim, nećemo iz krajnosti u krajnost. Nego jednostavno primetite, vidite ko vam odgovara otprilike i toga pratite, naravno ako je uspješan, ako je neko bezvezan ono, s ulice, nebitan, nebitno, to zaboravite. Tako da, ovo je neka, opet, površno sam zahvatio neke stvari i svega, dublja priča bi pokrenula mnogo nekih drugih tema, ne želim pretredno da ulazim u to u jednom klipu. Pišite dole u komentarima gde možemo da razgovaramo malo dublje o ovoj temi. Naravno, ne zaboravite, ostavite like i da se prijavite na kanal, pa do narednog puta, pozdrav vas, bye!